Ćao drugari. I veliki pozdrav sa Brda. Kada kažem Brdo, znate na koji klub mislim. Danas Zvezda igra protiv Čukaričkog. Vreme za još jedno gostovanje. I konačno završena reprezentativna pauza. Svi smo se uželjeli utakmice, iako da kažemo nije bio dug vremenski period, ali kada Zvezda ne igra i kada igrači ne treniraju na Marakani, sve vremenski period. Da. Svakako. Tako da spremni smo za nastavak sezone i za ono što nas očekuje posle utakmice, ali prvo mi da se fokusiramo na današnju, nadam se, pobedu. Sigurno sam. Ja se nadam da sad već igrači izlaze na teren, tako da mi isključujemo kameru i fokusiramo se na utakmicu. Drugari, da vidite kako se vode Zvezda i onda kada ne smete i ne možete da budete na stadionu. Ako mi se čini da je nečija kuća tu, i oni su to okačili na ogradu, mali navijači, preslatki su. Ja mislim da je ovo čak i Olimpijakos piše na šalu, koliko sam videla. Da, ovo je neka najava za nešto ako prođemo treće kolo. Oni sad ne znaju da su završili ovdje u videu, sve pohvale. Aha, imamo tu i starijeg člana. Tamara čeka, sedi kao dečak. Mi smo u skladu onda sa našim futbolerima. Koji su tu. Ja ne smijem da se pomerim. Što? Zabranili su? Zabranjeno. Zabranjeno je pomerati. Prvo počne, jesi li vidjela o čemu se radi tamo? Olimpijako s Crvena zvezda piše, znaš? Privilegije. Da. I mi isto, ali oni... Što imaju kuću tu. Da. Vidi kako sede na okrati. Da, sve su namestili. Zvezda zvezda, jel da? Sigurno su tu i neke kokice i semenke i da uživaju tako. Da. Već u trećem minutu smo postigli gol. Tako je. Samo reci ko je postigao gol. Milun. Milun. Jako drago što je Milun postigao gol. A baš smo ga danas spominjali, jel da? Baš smo ga danas spominjali i pričali smo kako uvek raspoloženi. I kako je možda jedan od retkih igrača koji su stvarno uvek raspoloženi. Da. I za šalu, tako da eto, možda smo i prizvali na taj način. A jesmo sigurno, očigledno je danas raspoložen za golove. Da. A pošto to i nije baš posao štopera, baš mi je drago što je Milun postigao baš taj gol. Tako, kao što vidite, drugari, malo čudna situacija. Nas dve smo poprilično udaljene jedna od druge. Pravila su nikad... Dva mesta. Ovako i nas na fakultetu, znaš Tamara? Pa na ispitu. Znaš, na ispitu ide ovako. A sad morate... nemamo da prepisujemo, ne možemo da prepisujemo. Tako da mi inače ne prepisujemo. Mi ne prepisujemo, da. I na fakultetu moramo ovako da napravimo dva mesta razmaka i kada nije korona, tako da, okej, navikli smo, jel da? Da, malo je čudno pričati ovako, ali dobro, verujem da ćemo se snaći i da nas čujete, nadam se. Gospođice Anastasije, možemo li da vidimo vaš naslov? Ne vidi se, molim vas, podignite se. Odlično. Pa evo, ovako. Crvene zvezde dobio je igru sa brojem 2, Milan Gajić. Pa to da bih bila bliža tebi. Ja sam ovdje, ali ti se nisi žrtvovala i pomerila se, na primjer, samo tu jedno mjesto. Ja pravila su pravila. Ne smijemo da se pomeramo. A dobro, žrtvovat ću se ja za sve. Evo opet te zove Tamara. Tamara? Njihov te, ja samo koji je to njihov igrač kog zovu Tamara? Naravno da se ne zove Tamara, ali baš Tamara, zvuči Tamara. Tako. Pa. Još uvijek se nisam navikla na ovo da se sve čuje. Aha, to je najveće iznenađenje
ove godine, ove nove sezone, u stvari, pod koronom. Što mi sada možemo sve da čujemo, a veliko mi ima svašta da se čuje. Šta treneri pričaju igračima, kako da se postave, šta da rade, što igrači pričaju na terenu? Pored terena. Da su navijači, tu ne bi se čulo ništa, kao što se inače ne čuje. Ovako barem u priliku da čujemo takve stvari, zanimljivo je. Navijače kako pevaju. Mislim da je ovo odlična motivacija našim momcima. Dosta dugo igraju bez publike. Bar da čuju nekoga kako peva. Speedy je zamišljen. Evo sve kao da me čuo. Ja sam ti rekao da će oni pomisliti da smo nas dve lude. Pogotovo zato što snimamo telefonom i ništa im nije jasno. Navikli smo sa mikrofonom. Sa kamerom i mikrofonom da smo tu, ali dobro, evo. Ali tu je Jovančić. Redko ko se okrene. Da, samo je Speedy. I drugari, prvo polovreme je završeno, rezultatom 0-1. Možda smo očekivali neki gol više, ali dobro. Ja samo da potvrđujemo. Ja samo. I vidite, uspeli smo da sednemo jedno do druge, bar na poluvremenu. Na kvarno. Kako mogu da nas razdvoje? Nas dve smo svaki dan zajedno, tako da nema potrebe da budemo razdvojene ovde. To je nepravda. Da. I tako, ako mislite da je to nepravda, vi pišete ispod da nas ne razdvajaju. E pa da, rekao si već da je prvo poluvreme završeno. Evo, naši igrači se ponovo vraćaju na tribinu ovde do nas, da ih mi čujemo šta to pričaju. E, ako kažu nešto zanimljivo, to jest ako imamo čuli neku zanimljivu priču, mi ćemo vam to preneti. Ali ne smemo sve. Jer ne bi bilo fair prema njima. Eto, vidjeli ste. Odlično raspoloženje i čekam drugo polovreme. Kao i kod nas. Čuje se u pozadini, bravo Mićo, to znači još jedan gol Mirka Ivanića. Još jedna dominacija na terenu. Opisali smo u svaki put kada bude dao gol da će da pričam, s obzirom da se danas nalazimo na tribinama, mislim da će ovaj put biti poštić. Da, i on je srećan zbog toga. Verovatno srećan. Znam da je srećan i zato što je dao gol, ali srećan je i zato što neće pričati sa nama. Ali mi mu ovim putem naravno čestitamo na još jednom fantastičnom golu. Da, sjajan gol. I nastavio je. Nekako, činilo mi se kao da je mislio da lopta neće na kraju završiti u golu. Nekako se odbijalo od igrača. Da, da. I na kraju u golu. Prevarila golu na krenula na drugu stranu, tako da... U kom? U 50. minutu mislim da je bio gol. Da? Sam početak prvog poluvremena. I prvi gol smo postavili na početku prvog, sad drugi na početku. Odlično smo ušli u drugo poluvreme. A sad Gabić neće, ali ništa. Tako da, čestitamo još jednom Mirku Ivaniću i želimo mu da nastavi sa ovakvim partnerom. Jeste, ali meni se sviđa simbolika na semaforu, vrlo brzo smo došli do
0-3. Ali Tamara snima još tako da, novi igrač. Novi igrač ide na zagrijanje. Tamara, šta možemo da očekujemo sada? Pa, ja jedva, da, jesam. I jedva čekam da ga vidim na terenu. Da vidimo, eto, novog igrača konačno u nekoj utakmici. Brzo, došao je juče, ali tako? Došao već, je juče. Već danas. Je očigledno spreman za utakmicu. O, puče stolica. Neko je razbio stolicu loptom. Ja bih baš jak šut. Jak šut, izuzet. Speedy, možeš da spediš stolicu. Koji ulazi u igru. Speedy ulazi u igru i nećemo više da dužimo. Ja da čekamo da vidimo i novog igrača. Diego. Kako se kaže? Kome staje? To je kako sam. Pa kako si? Pa ja sam to zapamtila. Bosta Pezina, ovo je tiki crvene zvezde iz igre za zimu sa brojem 23, Milan Vodić, ovo je igru za zimu sa brojem 6, Radovan Pantov. Igru napušta igrač sa brojem 24, Željko Gavrić, ovo je igru uši igrač sa brojem 70, Srđan Spiridonović. Tu smo. Koji minut je u toku, Tamara? 74. Jako mi je teško da snimam ovako, izvinite. Ali dobro. Na ovoj ekipi Čukarečko iz igre ulozi igraš sa brojem 86, Veljko Tomačević koji ulozi igraš sa brojem 7, Moram samo da napomenem da mi je baš žao zbog onoga što se desilo na terenu. Naime, sa nogo je... Ja iskreno nisam u duelu je povredio jednog protivničkog igrača, Doci, tako je prezime, kapitena protivničke ekipe i zaista bilo nije izgledalo. Jer je da. Dobio jak udarac i on je to ispolio tako što da. Je bilo mu jako teško da to istrpi tako bol. Tako da... Kako je teško slušati te klike. Da, jako, jako je teško to slušati i mi se nadamo, vidi se da je teža povreda, da. A mi se nadamo da će to što prebiti. Mi mu želimo brzo oporavak. Stvarno mu želimo brzo oporavak jer nikada nije lako vratiti se iz povrede i stvarno nam je žao zbog toga. Ali sada se vraćamo na utakmicu. Izvinite što nas ovako gledate na bukvalno na pola, ali ne može drugačije. Ne može drugačije. Da stanemo, nije da se nije da hoćemo ovako da snimamo, nego prosto moramo. Iz igre izlazi Mirko Ivanić. Bravo, Mićo! Avanti Dijevo, je li tako? Avanti Stelero. Avanti Dijevo, Avanti Dijevo. Avanti Dijevo, Avanti Dijevo. Avanti Dijevo, Avanti Dijevo. 4, Mirko Ivanić, u igru uši igrač sa brojem 20, Njegoš Petrović. Igru napušte igrač sa brojem 35, Cepi sa nogo, a u igru uz igrač sa brojem 16, Njegov Holčine. Sigurno sam da svi zvezdaši jedva čekali da vide novog igrača na terenu i to se desilo veoma brzo. A tu je mister da sa njim porazgovara na italijanskom, što mu nije strano. Da vam poželimo još mnogo uspeha u Crvenoj zvezdi. Odlično ste i proslavili ovaj rođendan na terenu, kao što smo videli. Čestitamo na pobedi, jesu prvi utisci. I kako ste danas proveli dan? U karantinu sa momcima, spremajući utakmicu, spremajući ono što ide i posle ove utakmice. Koliko god se trudili da se skoncentrišeš na jednu, mi znamo ne bi trebalo to da bude, ali malo emisije su bile odlučene i ka Omoni, što se dalo i primetiti, ali danas sam dobio fenomenalan poklon od Maka, to su tri boda. Bitno mi je da su svi izašli na nogama, da se niko nije povredio. To je to, idemo, misli su sada samo na Omoniju da se
odmorimo i spremimo što bolje možemo. Nećemo da ne zadržavamo, pa prosim te nekako da ne dalje. Idemo kući da odmorimo. Sa porodicama. Hvala, hvala, čao. Doviđenja, mi ste... Pa evo, izgasili smo sve to, znači to je i odjava. Drugari, još jedna pobjeda, 3 boda. Pobjede smo upisali za sada, tako ćemo i nastaviti misliti. Zato vi zapratite kanal Zvezda Tici, lajkujte ovaj video, moramo Anastasija opet da uštine, ne bih rekla dosta Anastasija, tako da, ćao drugari.